Dobar dan, poštovani gledalci. Sa nama danas u studiju Miljana Jelić, profesor matematike u gimnaziji Kosovske Mitrovice, kao i učenici ove škole 4. razreda Strahinja Stanojević i Petar Adamović. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste izdvojili vreme i došli da govorite za našu televiziju. Hvala vama na pozivu. Znamo da je gimnazija škola sa dugom tradicijom i da od uvek zapravo gimnaziju prati taj glas da su u njoj i dobri profesori i dobri učenici. Mi danas govorimo o jednoj zanimljivoj temi, o nečemu što je potpuno novo i za vašu školu, a i za druge škole u našem gradu, a i u širem okruženju. O čemu se radi? Hvala vama na pozivu. Meni je drago što smo dobili priliku da pričamo na ovim projektima u našoj školi, ali pre toga bi da se osvrnem i 30 godina unazad šta je naša škola uradila u tim nekim izazovnim periodima. Pre 30 godina naša škola je objavila prvi gimnazijalac, odnosno novine. 1999. godine kad smo prešli u drugu školu, mi smo i dan danas gosti škole Mihajlo Petrović Alas i tada u tim nekim izazovnim periodima mi smo imali učenički razglas gde su učenici imali priliku da puštaju svoju muziku za vreme odmora. 2009. godine učenici su imali priliku da rade na projektu pisanja monografije o gimnaziji. Posle izazova 2020. godine učenici su sa svojom profesorkom likovne kulture napravili virtualnu izložbu. U tom nekom periodu otvoren je YouTube kanal naše škole i na Instagram, imamo i svoj Instagram profil i s ponosom mogu da kažem da sada 2024. godine na Dan žena je puštena prva epizoda podcasta naše škole. Tako da ste vi od uvek bili u korak sa vremenom i od uvek ste zapravo slušali i probleme, a i negde i pratili kreativnost vaših učenika. Jesmo i meni je drago što učenici gimnazije su uvek bili kreativni, a najverovatnije ta kreativnost je dolazila u tim najburnijim periodima, pogotovo za naš grad. I ovo što se sada dešava, smatram da je ta neka kruna za sada u digitalnom svetu što će biti za našu školu. Nadam se da je tako. Evo, možemo čuti nešto više o tome i o zapravo formiranju samog podcasta Strahinja. Šta nam možeš reći ti? Koji je cilj ovog podcasta i da li je bilo teško organizovati ovako jedan složen projekat? Evo ovako, što se tiče podcasta, ona je nastala kao platforma pre svega da bi učenici mogli da iskažu svoje mišljenje, kao platforma na kojoj bi mogli da se predstave neki problemi, dosadašnji, odnosno njihovi događaji, neke zanimljive situacije iz njihovih života. Što se tiče formiranja samog podcasta nije bilo ni malo lako, međutim uz organizaciju i podršku profesora oni su nam to dosta olakšali i nadamo se da će ova ideja napredovati s vremenom i da će biti sve više i više epizoda i da će epizode biti sve kvalitetnije i kvalitetnije. Sigurno sam da je tako, obzirom da u tim godinama učenici imaju dosta problema i da je uvek najvažnije da ih neko sasluša. Da, naravno, to je nekako jako bitan, zapravo jako bitan deo i samog odrastanja i svega toga. Uglavnom, svi mi imamo neke naše probleme, da li su problemi vezani za posao, porodični problemi ili možda školski problemi. Svakako bi bilo mnogo lakše kad bi imali nekog da nas sasluša kad god nam je to potrebno, a ovim podcastom smo, nadam se, to i omogućili i nadam se da nikog neće biti strah da dođe tamo, da nam kaže, da podeli sa nama svoje probleme i da mu možda mi pomognemo ako smo u mogućnosti. Naravno, svakako iz ugla vašeg zapravo 4-godišnjeg učenja, sigurno sam da ćete to i uspeti. Objavljena je prva epizoda i kakvi su zapravo utisci? Želim da te pitam, da li je zapravo bilo teško raditi jedan takav složeni projekat? Da li su učenici dovoljno spremni i da se posvete takvom nekom pozivu i da li imate zapravo podršku što se tiče i tehnički, da li nešto nedostaje, studio i sve što je potrebno zapravo za snimanje jedne emisije? Što se tiče same epizode i utisaka, utisci su više nego pozitivni, profesori su generalno oduševljeni i dopada im se ujedno taj koncept, sama ideja, jer je podcast, pogotovo školski podcast, nešto što nije toliko često u našoj zemlji. Što se tiče prostorija i opreme, jako nemamo u našoj školi uslova, kao što rekao profesor, još uvijek smo gosti u tehničkoj školi, tehnički nemamo prostora da realizujemo to u našoj školi, tako da smo iskoristili, odnosno dobili na korišćenje studio Fakulteta tehničkih nauka.
Što se tiče opreme, oprema je stvarno na vrhunskom nivou, mislim da nam nije trebalo ništa dodatno, jedino neki sitni detalji koje smo mi dodavali kako bi sama scena dobila neki specifičan izgled koji bi kasnije mogao da prosto definiše izgled podcasta na nekim sledećim epizodama. Učenici stvarno odgovaraju dobro na te pozive i na izazove. Siguran sam da će ih biti još više u budućnosti jer je ovo tek prva epizoda, u stvari pilot epizoda i kako podcast bude odmicao, siguran sam da će sve novi učenici imati prilike da iskažu svoje kreativnosti. To je jedna zapravo ozbiljna ekipa i koliko sada vi brojite članova, da li je zainteresovanost i odaziv zapravo učenika što se tiče i mlađih generacija, a i konkretno i na 4. godini kada možda imate i više vremena, obzirom da je nekako završna godina praćena i druženjem i ekskurzijom i maturom? Za divno čudo većina učenika koji su se zainteresovali u početku su mlađih razreda, recimo tako, manjih razreda, prvi, drugi i treći, i grupa koja je oformljena tada ima oko 60 članova. Ako uzmemo obzir da naša škola ukupno ima oko 300 učenika, to je skoro petina škole, što je zapravo fascinantan broj. Možda je i nama lakše, pogotovo Strahinji i meni, po 4. godina i onda već pred kraj nemamo toliki, da kažem, stres oko škole, toliko obaveza. Naravno, obaveze su još uvek tu i moramo i mi da odgovaramo i da radimo testove i da radimo prezentacije, ali prosto već se znamo sa profesorima, recimo tako, profesori već znaju koliko ko zna, koliko ko može i onda nemamo tolike potrebe za novim dokazivanjem, dok kod učenika manjih razreda to nije slučaj. Da, evo čuli smo iz ugla učenika da je to jedna ideja koja će sigurno zaživeti. Kako iz ugla profesora, da li ovi učenici koji se trenutno bave ovim, a i inače drugim projektima u školi, da li imaju vašu podršku, da li je zapravo u vašoj školi prisutan taj prijateljski odnos, da nije samo bitna ocena i to neko puko ocenjivanje od 1 do 5? Profesori su i takako oduševljeni i brzo su prihvatili tu ideju i u samoj realizaciji tog projekta. Imaćemo profesore koji će sa učenicima da rade i ankete na nivou škole i na osnovu toga će biti teme obrađene. Na Instagram profilu će biti postavljene pitanja da mogu čak i roditelji da daju svoje predloge za teme koje mogu njihova deca da obrade i na osnovu toga šta će oni da pričaju i mi kao profesori, a boga mi njihovi roditelji će da znaju šta njih konkretno muči i na osnovu njihove priče mi ćemo znati kako da se ophodimo i sa njima, odnosno i u cijelom društvu koje će biti i tekako na drugačiji način formirane. Danas se nalazimo u svetu gde je zapravo digitalna mreža, jednostavno i internet toliko zastupljen. Koliko je teško zapravo današnju decu usmeriti na ovakav jedan pravi način gde će se zapravo govoriti o stvarnim problemima učenika u odnosu na neke druge možda neki drugi plasirane proizvode gde imamo možda i neki nekvalitetan sadržaj? Što se tiče profesora, najveći izazov profesori su imali 2020. godine kada smo u drugom polugodištu, tako reći, preko noći ubačeni u taj neki virtualni svet. Prvo ja, koja sam matematičar, koja je radila pre toga samo sa kredom i tablom, morala sam da naučim neke nove veštine i da budem uključena u ceo taj svet. Novi sam proučila i naučila neke nove veštine i tada sam definitivno shvatila da prvo mi profesori, odnosno i roditelji, trebamo i tekako da radimo na sebi i na tom nekom neformalnom obrazovanju, potom da spajamo formalno obrazovanje sa tim neformalnim obrazovanjem i na taj način da sve to prezentujemo učenicima. I tekako nije lako, ali jeste moguće. Da, eto, i na neki način možemo da iskoristimo internet i zapravo za dobre stvari i da naučimo nešto novo. Strahinja, da li je zapravo u današnjem vremenu kao mlada osoba teško izabrati neki kvalitetan sadržaj, predložiti zapravo nekima šta da gledaju i da li je zapravo, koliko je zapravo teško biti interesantan ljudima koji te gledaju? Prilično je teško, međutim, mislim da to najviše zavisi od vašeg ličnog interesovanja. O tome smo pričali u podcastu, tako da ko nije, dobro je bilo da pogleda tu epizodu da bi znao o čemu se zapravo radi. Upravo smo o tome pričali da u slučaju
ako delite neke zajedničke interesovanje sa nekom osobom, vrlo ćete lako pronaći zajedničke teme i bit će vam interesantno o tome o čemu se priča. Međutim, ukoliko nemate nekih dodirnih tačaka, ukoliko su vaše interesovanje u potpunosti različite, ako vi volite matematiku, a ja, na primjer, sport, a neko od nas se ne razume u jedno od ta dva, prosto nećemo imati ni zajedničkih tema, ni dodirnih tačaka, ni tome o čemu bi mi pričali. Tako da pronalaženje tog sadržaja na internetu i na samom YouTube-u koji vas interesuje isključivo zavisi od vašeg interesovanja i poprilično je teško biti interesantan svima, što u suštini zapravo i nije moguće. Da, evo, osim toga što se zapravo ti sada ovim podcastom baviš na nekom profesionalnom nivou, da li bi želeo da se u privatnom životu baviš takvim vidom zapravo posla? Naravno, ne bih imao ništa protiv toga, jer nekako ispunjava me ove kamere i to da ljudima možda pomognem, da li to bilo preko podcasta ili na neki drugi način. Kako god, volio bih da pomažem što više ljudima, da li će to biti time što ću saslušati njihove probleme ili dati im neki savjet, kako god, sve u svemu, ne bih imao ništa protiv toga da se bavim ovim i u narednom periodu. Da li je teško naći publiku da li treba zapravo smisliti, tako reći, nešto novo i naći publiku koju će to zanimati? Zanima me da li te zapravo interesuje taj zabavni karakter ili si više za to nešto, da kažem, učenje nečeg novog? Pa ovako, ja sam tu negde između toga, otprilike da to bude i zabavno, međutim i da ima neku poentu i da ima neku suštinu. Odnosno da to o čemu mi pričamo stvarno može nekom da pomogne, a ne da ga samo zabavi i da to već sutradan zaboravi. Tako da bih ja tu voleo da pronađem balans i da pričamo generalno o stvarima koje interesuju većinu i koje bi mogli zapravo da pomogne većini. Da, Petre, gimnazija je škola koja pruža opšte obrazovanje. Da li gimnazija u Kosovskoj Mitrovici zapravo je na dovoljnom nivou što se tiče iz tvog ugla i profesorskog kadra, a inače i kolegijalnosti među vašim zapravo drugarima? Što se tiče toga, zaista da nije na dobrom nivou, vjerojatno ne bi bio njen učenik. Tako da, što se tiče svega toga, sigurno ne zaostajemo ni za jednom školom, iako je područje na kojem živimo možda malo specifično, zato što neretko naši učenici osvajaju jako dobre nagrade na republičkim takmičenjima ili na ostalim konkursima, recimo tako. Tako da u tom smislu stvarno ne vidim nikakav nedostatak. Postoje naravno svaka škola, svaka ustanova ima neke svoje mane, bile to table, klupe, stolice ili nešto tako što može da se promeni, ali što se tiče profesora ili relativno drugara, prijatelja, mislim da tu nema nekih velikih zaostataka. I da li gimnazija zapravo stvarno pruža takvu mogućnost da se sutradan zakuca na bilo koje vrata fakulteta i da se otvori, zato što uvek gimnazijalci imaju prednost? Da li smatraš da je to opravdano? Smatram da jeste, zato što tehnički menjate 4 godine života za taj ulazak na bilo koji fakultet. Da, i za neku stručnost, što se tiče kao medicinske ili tehničke. Ukoliko se odlučite za neku drugu školu, koja je medicinska, tehnička, recimo, vi sebi zatvarate neka vrata, jer u stvari, možete vi sa medicinom upisati bilo koji fakultet, još uvek, ali nećete imati isto preznanje, odnosno isti ključ za tu bravu kao što imate sa gimnazijom. Strahinja, kako ti zapravo vidiš ove 4 godine koje su prošle u gimnaziji? Prilično zanimljivo i stvarno ovih 4 godine je bilo stvarno divno. Stekao sam puno prijatelja, ja inače nisam iz Kosovske Mitrovice, tako da samo to sticanje prijatelja, upoznavanje novih ljudi mi je itekako prijalo i definitivno neki od njih će, verujem, biti prijatelji za ceo život. Kada bih mogao da vratim vreme, ponovo bih sve isto, tako da ja mislim da je to dovoljan dokaz da mi se itekako svidelo. I što se tiče profesorskog kadra i same zapravo opremljenosti škole? Što se tiče profesorskog kadra, opet sve reći hvale. To krasi školu. Da, opet, ja bih rekao da je to najveća prednost zapravo same gimnazije, jer i pored svojih problema moramo svi razumjeti da su i oni ljudi, oni opet dođu u školu nasmejani, većina njih budu prijatni i prema učenicima i prema svojim kolegama, tako da stvarno što se tiče profesora samo
mogu da kažem samo pohvale i to je to. Da li vam zapravo imponuje kada čujete ovakve reči od nekih učenika koji su zaista dobri i koji su zapravo kvalitetni učenici? Da li je zapravo u ovim današnjim vremenima bilo teško napraviti neki balans da ne budemo previše blagi prema današnjoj deci, a opet da imamo neki autoritet i da imate ovako zapravo poštovanje od strane njih? Oni su u našem podcastu upravo o tome pričali kako smo mi nekad jedna velika deca i to je jedan veliki kompliment. Ja sam završila u školu, gimnaziju i potom počela da radim u njoj i mnogo mi je drago što nas oni tako posmatraju. Ja sam srećna što mogu da se spustim i na njihov nivo. Smatram da ipak na neki način mogu da ih razumem, ne naravno i da ih podržim u nekim ne stavovima nego i nekim radnjama, ali ih razumem zato što oni žive u takvom okruženju, u takvom svetu. Oni u isto vreme, odnosno paralelno žive dva sveta, virtualnom i ovom našem, pogotovo na našem području koje je itekako turbulentno. I ja konkretno moram da ih razumem da bi ja znala na koji način pojedinačno sa njima da razgovaram. A kako ne imponuje, divno je čuti njihova mišljenja, pogotovo od učenika 4. godine srednje škole. Da, i onda zaista znate da ste odradili neki pravi posao i verovatno kao razredni starešina možda to ostaju, kao što je rekao i Strahinja, prijateljstva za ceo život. Da. Ja njima konkretno nisam razredni starešina, imam sada 4. generaciji, sam razredni starešina, trenutno oni su 3. godina. Potpuno su različiti. Pre 10 godina gde sam bila razredni starešina, Nikoli i Maji sam ja bila razredna, sada su oni moje kolege u školi. Potpuno je drugi pristup bio tada kada sam njima bila razredna, drugi pristup sada. I na osnovu toga bi ja da se nadovežem da ipak profesori moraju stalno da se edukuju, stalno da rade i da budu u korak sa vremenom i sa njima, definitivno sada na bržem i na višem nivou nego što je možda pre bilo. I da prate njihove ideje i kreativnost. Eto, pomenuli ste da ste gimnazijalac i da ste zapravo imali tu privilegiju da gledate kako je to iz ugla i učenika i profesora. Da li biste nešto menjali vi kao učenik tada ili kao profesor sada? Pa ja mislim da menjam, jer moja svrha života, odnosno moja misao jeste to da učenici se što bolje isnalaze i uživaju u ovom 4-godišnjem obrazovanju kod nas. I verujte to, mislim da i u tome uspevamo. Moj učenik Jovan Stevanović je došao od decembra meseca i naše učenike, a njegove drugare je poveo u Beograd i do PMF-a i do Tehničkog fakulteta u Beogradu, potom i do svoje firme u kojoj radi. Mi imamo tu neku prednost gde definitivno, iako oni završe fakultete, svi se vraćaju našim novim učenicima jer žele da pokažu svoje iskustva i da im ukažu gde bi mogli oni i čime bi oni mogli da se bave. Da, zaista je divno čuti tako nešto. Petre, zapravo, na koji način, evo, prošle su te 4 godine i sada vi zapravo na neki način vršite i promociju vaše škole. Kako zapravo može da se, da kažemo, publikacije ili, na primjer, da imate veći broj ili pratilaca, kako da pozovemo ljude koji mogu da vas prate i na vašem YouTube-u i na Instagram profilu? Mislim da taj problem auditorijuma, odnosno da broj pratilaca možda poraste jedino ako mi budemo bili dovoljno kvalitetni. Ako naše, recimo, nove epizode ili relativno sadržaj na Instagramu, na YouTubeu same škole bude bio dovoljno kvalitetan, on će sam po sebi dovesti nove pratioce. Što se tiče toga, mislim da svi budući gimnazijalci, odnosno sva deca koja planiraju da upišu školu, ali i svi trenutni gimnazijalci mogli bi da budu u tom toku, prosto da prate školu, jer se oni mogu naći u toj poziciji za godinu, dve. Pošto Strahinja i ja završavamo školu za 3 meseca, neko će definitivno morati da preuzme taj podcast. Tako da ukoliko sad budu bili u toku, bit će im lakše kasnije da se uključe. Pa kako se zove vaš YouTube kanal i Instagram profil?
Mislim da je YouTube kanal Gimnazija Kosovska Mitrovica, a Instagram... Gimnazija KM. Gimnazija KM. Eto, pozivamo naše gledalce i da prate i da pogledaju vaš podcast. Strahinja, koji su zapravo planovi za dalje emisije, koliko puta planirate da snimate i koji će zapravo biti vaši gosti? Pokušat ćemo da snimimo što više epizoda, jer kao što je on rekao, mi smo tu još 3 meseca, tako da potrudit ćemo se da odradimo što bolje taj deo i da snimimo što više epizoda. Međutim, u sledećoj emisiji nećemo biti mi voditelji, bit će naši prijatelji sa IT smera. A što se tiče gostiju, planiramo da pozovemo dosta zanimljivih ljudi iz različitih sfera i sa različitim zanimanjima, tako da ostanite uz nas, pratite naš podcast i uskoro ćete saznati ko su ti zanimljivi ljudi. Nadam se da hoće. Evo, Strahinja je pomenuo i IT smer. Vaša škola je škola koja pruža dosta mogućnosti i mogućnost na neki način selekcije da se ljudi odaberu onamo gde pripadaju. Koji su to smerovi i šta vi zapravo pružate? Naša škola ima 3 smera, društveno-jezički smer, prirodno-matematički i od 2018. godine IT smer. Mi kao matematičari smo i tekako posvećeni tom smeru jer radimo od februara meseca, držimo pripremne nastave za osmake i da budu što bolje pripremljeni za prijemni ispit koji će ove godine biti 18. maja u prostorijama naše škole. I na taj način isto jedna vrsta promocija naše škole. Profesori hemije drže pripremnu nastavu za naše učenike koji hoće da upišu medicinski fakultet. Moram da se nadovežem, Pero je rekao za republička takmičenja, već znamo da 3 naša učenika idu na republičko takmičenje za matematiku, a ostala takmičenja su još uvek u toku. Eto, pomenuli ste neke, samo što se zapravo vaša škola bavi. Vi ste inače i poznati po tome da redovno obeležavate i bitne datume. Eto, imali ste i posle svog obeležavanja i dana škole i to imali ste i Sveti Sava i brojne zapravo manifestacije kao što su Dan Roze Majci i 8. mart. Šta nam možete reći više o tome? Koji su vam planovi za naredni period, a koji je zapravo period, koji su to projekti obeležili prethodni period? Mi smo obeležili Međunarodni dan žena u nauci, potom Međunarodni dan borbe protiv vršnjačkog nasilja, a naša škola je bila i učestvovala je u akciji Čitajmo glasno koju je organizovala Društvo bibliotekara Srbije i tu su naše učenice Julijana Janković i Milica Milosavljević odabrale slogan što više čitaš, više ćeš znati, što više naučiš, na više mesta ćeš otići. I ono što su pročitale, Narodna biblioteka Srbije je i objavila na svom profilu. Neke sada akcije, odnosno projekte koje ćemo održati krajem meseca jesu Dani nauke, gde profesorke hemije, biologije i fizike pripremaju neke oglede koje će biti u prostorijama naše škole i osmaci će moći to da pogledaju. Potom imamo i imamo jedan lep projekat koji je na temu ruža koji promenjuju međupredmetne kompetencije, odnosno koji će biti primenjena i biologija, hemija. U tome će učestvovati i veroučitelj, potom profesori engleskog jezika, profesori srpskog jezika i mislim da će to maja biti pravi bum. A marta meseca učenici će opet učestvovati u sređivanju školskog dvorišta kao i svake godine. Eto, vaša gimnazija je stvarno, osim tog suvoparnog znanja u koje se zapravo i sva deca negde i beže, možda nije toliko interesantno i da uče, zapravo imaju priliku i brojne vannastavne aktivnosti i zaista trebamo čestitati na tome. Hvala. Ja bih opet da se nadovežem na to što su uočili Petar i Strahinja, da smo mi jedna velika deca i stvarno nam daju neka vetar u leđa da sa njihovom kreativnošću mi isto dođemo do tih nekih novih ideja i da radimo neke nove stvari, pogotovo sad u ovim izazovnim vremenima u našem gradu je mnogo bitno i za nas profesore da bi bili što pozitivniji na nastavi, a za njih pogotovo jer smisao našeg rada jesu oni.
Mislim da na ovakav način zaista privlačite i decu uče i da postaju bolji ljudi. Petre, želim da te pitam koliko je zapravo teško uspeti da uskladiš učenje tokom ovih 4 godine, a da si zapravo i aktivan, da li si zapravo aktivan u ovim 2 nastavnim aktivnostima? Da li je zapravo kod dece prisutna ta želja da i na drugim poljima osim učenja budu aktivna? Mislim da je više pitanje toga da li se njima ta aktivnost sviđa. Jer ako mu se ta aktivnost suštinski ne dopada, ja mislim da nije za njega, već prosto je tu da popuni prostor ili da pomogne profesoru, neće imati isti žar da radi to kao da ga stvarno zanima. U suštini zaista nije teško, jer i profesori su jako razumljivi u tim poljima, gde često možete prosto na komunikaciju da se dogovorite moram sledeće nedelje da se malo postane više ove aktivnosti, da li mogu da odgovaram ranije ili kasnije, ili da prosto nađemo neki sporazum, recimo tako. Tako da mislim da nije toliko teško, više je bitno kako se sami organizujete, jer dosta deca recimo i trenira, i onda ako se iskombinuje sve, i učenje, i van nastavne aktivnosti, i treninzi, dolaze u neku situaciju gde bukvalno ostaju bez vremena. Tako da mislim da je više pitanje same organizacije nego težine stvari koje moraju da se radi. Da, svi živimo u nekom brzom vremenu i zapravo stvarno treba da se napravi selekcija šta nas zanima, a šta ne. Evo, 4 godine su, bliži se i matura, upisali ste gimnaziju, šta želite dalje? To je još uvek jako, mart mesec, jako teško pitanje, jer da sam znao šta bih upisao, ne bih bio u gimnaziji. Tako da ostajem još jedno 2-3 meseca da odlučim to brzinski i da se sprema prijem, nadam se da ćete odlično proći. Strahinja? Pa ja ću vjerovatno pisati business, management i marketing i to je nekako ono što me trenutno interesuje i ono u čemu se ja prosto pronalazim i u čemu vidim sebe. Nadam se da ćeš uspeti u tome i da ćeš se zaista ostvariti tome što želiš. Profesorka, koje su to neke poruke koje možemo poslati za kraj vašim učenicima i imate i mladi kadar da zapravo nastave da ovako dobro rade sa decom? Ono što bi ja da im poručim jeste to da budu kreativni, da imaju svoje mišljenje koje mogu slobodno da ga iskažu i da kažu sa argumentima i koje ja i tekako poštujem i prihvatam. I naravno da nekad poslušaju i nas. I da je zapravo velika prednost što u vašoj školi postoji i mladi profesori koji su možda negde i bliži njihovim idejama i željama. Jest. Naš kadar je podmlađen, za njima je došla i neka nova energija, nove ideje i smatram da će naša škola i tekako imati nove ideje na kojima ćemo mi raditi, sa učenicima naravno. Želim vam puno uspeha i sreće, želim da vaš podcast zaživi, da ima puno pratilaca, pregleda i da dočekate brojne jubileje ovog podcasta što se tiče emisija. Hvala puno. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije KIS.